U sinoćnim neredima ispred Skupštine grada, kada su predstavnici liste Srbija protiv nasilja pokušali nasilno da upadnu u Skupštinu grada, pričemu su motkama i kamenicama razbijali stakle i vrata zgrade, povređeno je oko 30 policajaca, od kojih dvojica teže, dok je uhapšeno 38 izgrednika. Nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, koju je odmah sinoć sazvao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, izjavio je da niko Srbiju neće uništiti zbog političkih hirova, kao i da će svi nasilnici biti pohapšeni i da neće moći da se sakriju. On se također zahvalio pripadnicima MUP-a, za koje je rekao da su sinoć podneli težak teret. Kako je istakao, država će uvek reagovati u skladu sa zakonima i ustavom, a da će se tek videti kako će biti kvalifikovano ovo delo od strane tužilaca. Prema njegovoj najavi, danas bi javnosti trebalo i MUP da se obrati i pokaže sve dokaze vezane za sinoćne nerade i napade. A kako izgleda zgrada Skupštine grada Beograda posle sinoć razbijanja i divljanja dela opozicije predvođenog predstavnicima liste Srbija protiv nasilja, čućemo i od našeg reportera Nikole Vujovića, koji je na licu mesta sa svojim sagovornikom. Nikola, kakva je slika jutros? Snežana, mirno jutro ispred gradske skupštine, ali tragovi su i dalje tu. Tu je nekoliko pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova koji obezbeđuju zgradu, ali ne u prevelikom broju. Prisutniji su majstori kao i čistačice koje skupljaju srču jer se ožiljci na nekadašnjem starom dvoru i dalje vide. Kako bih to rekao, svaki prozor na prvom spratu nije ostao čitava. Sa mnom je ovog jutra i Božidar Spasić, bivši šef specijalnog tima službe državne bezbednosti. Gospodine Spasiću, hvala vam što ste došli sa mnom ovog jutra i što govorite za jutarnji program Kurir televizije. Pa eto da počnemo odmah. Kako vi ocenjujete sinoćne događaje i kako je došlo do ovoga? Da, sinoćni događaj, pre svega dobro jutro Sneži i vašim gledalcima. Sinoćni događaj nisu slučajni događaj, to je bila planirana akcija i operacija koju izveli su pripadnici bivšeg režima, naravno uz pomoć, kako to kaže i predsednik stranih obaveštajnih službi. Mi smo imali podatke, naša država i o bezbednosti apara, da će to već pre tri dana, da će to biti plan, da bi se zavarao taj plan da će napasti ovu divnu zgradu, Skupštinu grada Beograda. Oni su od jednom od zahteva za izbore, da se ponove izbori u Beogradu, proširili na sve izbore, pa se tako nije znalo šta će oni napasti. Dakle, plan je bio da se napadne Skupština grada Beograda, kasnije da se napadne i Skupština Srbije preko puta. Ovo što se dogodilo predstavlja direktan jedan napad na ustavni poredak zemlje, tako da jednostavno to su i stvari koje zapravo veoma brinu naše građane, jer nasilno ulaženje u ovakve objekte je narušavanje ustavnog poretka zemlje, zauzimanje onih značajnih institucija. Interesantno je da su demonstracije tih pripadnika bivšeg režima, uz pomoć huligana, naravno, koje su oni angažovali, kojima su davali naređenja, bilo da se ovde nasilno uđe. Dakle, pod formom da su oni ušli tu, došli ispred vrata da bi navodno ušli na svoje radna mesta. Možete zamisliti, u nedelju uveče ste došli na svoje radna mesta, drugo, oni nisu ni osvojili ta radna mesta, dok se to zvanično ne proglasi, da ima ko je pobednik u Beogradu definitivno i ko je zauzeo vlast, ali u svakom slučaju ovo je organizovana, planirana akcija i definitivno skinute su sve maske da pokret Srbija protiv nasilja zapravo glasi pokret Srbija sa nasiljem, i to građani su prepoznali, država je prepoznala, predsednik Vučić je to prepoznao. I ono što bih hteo da kažem, ne mogu to da izostavim, to je jedna toliko, generalno Srbija je prezadovoljna efikasnom akcijom sa toliko malo štete kad je u pitanju policija, efikasna akcija policije koja je razjurila te demonstrante. I ono što ste mogli primetiti, oni koji su doveli tu te navodno demonstrante, koji su ih nagovarali, uđimo nasilno, mi ćemo da zauzmemo mesta, oni su se neposredno pre akcije policije izgubili sa ovog terena i jednostavno to je dokaz kako to izgleda kad vas oni uvuku u igru, a posle će oni da gledaju, da napadaju. Ima tu i pokušaja već od jutra špekulacije da je bilo ubačenih elemenata. Da, da, bilo je, verujemo, a naprosto više njima ne možemo verovati ništa. U ovom trenutku se govori o velikoj političkoj šteti koja je načinjena Srbije. Srbija će umeti da odgovori to i pred međunarodnom zajednicom, jer je izla po svoj prilici međunarodna zajednica deo tih
obaveštajnih službi znao i učestvovao u svemu tome, ali treba reći, to do sada nije spomenuto, načinjena je velika materijalna šteta na objektu ovoj predivne zgrade u Beogradu, najlepše zgrade u Beogradu. Ona se već računa u nekim stotinama hiljada evra, to će neko morati platiti. I ono što već imamo zvanične podatke, to je da je nekih 40 ljudi od sinoć privedeno, danas će se nastaviti vrlo verovatno. Svi su oni snimljeni, oni to znaju, ovde imate inače kamera okolo, tako da neće biti nikakav problem da svako ko je uzeo kamen u ruke ili onaj štap kojim je povredio naše policajce, jednostavno će biti priveden pravdi, da li prekršajno i krivično, to je već stvar sad institucija. U ovoj situaciji, moram da kažem, država Srbija potpunosti vlada situacijom ne samo u Beogradu, nego i celoj zemlji. Pozdravlja se ovakva akcija policije da se uvede red i mir i ono što je interesantno, pruža se ogromna podrška predsjedniku Aleksandru Vučiću. Upravo ste imao vremena za još jedno kratko pitanje. Šta dalje? Da li možemo da očekujemo nastavak protesta večeras, sutra ili do nove godine? Kada god, jer se i na društvenim mrežama i u medijima su se pojavili nazivi Novi 5. oktobar, Novi ukrajinski Majdan. Šta dalje? Šta možemo da očekujemo? Da, to je navodno Novi Majdan, te ne znam, okupljanje i tako dalje. Ja mislim da okupljanje neće više biti. Niko više neće ići za ovom ruljom koja je povukla naroda, baca i da pali državnu imovinu. Jednostavno, ja lično, kad bi se pitao, ja bi naredio policiji da ih vide troje, da se okupe, da ih odmah rasteraju, jer mi smo videli, ako hoćete silu, država će vam dati silu. Država je na miran način pokušavala institucijama to da reši. Narod treba da bude potpuno miran, nema ništa od svega ovoga. Sad će oni pokušavati određenim blokadama možda ulica i eventualno blokadom rada ili formiranja skupštine, ali to su već neke političke igre na koje smo već navikli od onih koji su već pre nekih desetak ili 15-20 godina palili zgradu preko puta ove zgrade. Sinoć je nisu uspeli jer je država umela da zaštiti svoje građane i imovinu države i to su oni rezultati koji pokazuju da ne možete u Srbiji ništa dobiti silom. Izvolite na izbore pa dobijete što hoćete. Gospodine Spasiću, hvala vam još jednom što ste govorili za jutarnji program Kurir televizije. Snežana, da ponovimo još jednom, ispred Gradske skupštine ovog jutra mirno, ali ožiljci na zgradi su i dalje tu. Upravo su stikli i majstori staklorezci koji će popraviti sve ove prozore koji su razbijeni. Prepuštam sada reč tebi i našim gostima u studiju za dublju analizu sinoćnjeg događaja. Žao mi je što ne vidimo tu popravku i nemamo širu sliku, ali dobro, verujem da ćemo imati tokom dana. Hvala Nikola na ovom izveštaju. A šta pokazuju sinoćni neredi i kako se kvalifikuje ovakav napad na državu, o tome i sa našim gostima u studiju. Sa nama programski direktor Centra za stratešku analizu, Darko Obradović. Dobro jutro. I hvala na izdvojenom vremenu. I profesor dr. Mihajlo Rabrenović, stručnjak za strategijski menadžment. I vama dobro jutro i dobrodošli. Evo, čuli smo malo čas šta je rekao i sagovornik našeg reportera, Boža Spasić. Ali kako vi očekujete uopšte da će se kvalifikovati ovakvo jedno delo? Predsednik je rekao da ćemo to tek videti. Da li je ovo evidentno napad na državu? Pravnici će, dakle, kad sagledaju materijal koji je policija prikupila, videli ste da je bio i uviđaj, dakle, na tom mestu sinoć. Dakle, država je sada ozbiljno pristupila, da ne bude kao kod svih ranijih nemira i nereda gde se uništi imovina. Oni koji su tu učestvovali neposredno se procesuiraju ili ne procesuiraju i onda nikom ništa. Dakle, sada je bitno zaista utvrditi ko je nasrnuo na zgradu, lomio kojim predmetima, štetu i tako dalje. I to je jedna dobra poruka koja se šalje, jer jednostavno rulja ne može da, odnosno pripadnost rulji ne može da bude zaštita, dakle, od procesuiranja. To je poruka koju treba poslati. S druge strane, ono što ostaje apsolutno nejasno, pored toliko, dakle, nenasilnih metoda. Oni su mogli da u ljudskom prstenu opkole zgradu i pasivno, dakle, da demonstriraju svoje nezadovoljstvo na što imaju pravo. Da održe mirne proteste. Tako je. Vi imate situaciju da se u sumrak ide na zgradu, dakle, grada Beograda. I sada kao da je važno fizičko zauzimanje zgrade u odnosu na
izbore i tako dalje. Dakle, pored svih nenasilnih metoda, očigledno je odabran metod sa ciljem da se isprovocira prekomerna reakcija, da možda neko nastrada, da se jednostavno pošalje jedna krvava slika u svet i faktički da se pokaže da zbog te prekomerne sile država nema više legitimitet. Mm-hmm. I to su dakle te taktike i metode koje se primenjuju kod ovakvih stvari i to pokazuje političko neumeće i neodgovornost. Jer ne može niko od nas da ulazi u suštinu njihovih zahteva. Oni su neopravdani, ali ne možete im zabraniti da tražite zahtjev. Ali ono gdje se prelazi granica, to je granica kada dakle, skupovi prerastaju u nemire i nerede, kada skupovi prerastaju dakle, u izgredništva sa ciljem dakle, da se fizički nešto ošteti, da se zauzme objekat i oni su bili upozoreni dakle, da to ne rade, da ne obijaju ta vrata, da ne udaraju to. Međutim, poslije se vidjelo tokom večeri da je zgrada bila zasuta kamenicama, da su letvama razbijana vrata i prozori i onda nakon toga mi vidimo situaciju gdje se sada prešlo u drugu fazu svega ovoga. Ta druga faza je faza delegitimizacije dakle, legalne izabrane vlasti u Srbiji. Ta delegitimizacija je važan korak iz razloga da se mobiliše međunarodna javnost, da se izvrši dakle, međunarodni pritisak, a u tom slučaju to znači ekonomski pritisak, jer je Srbija evropska država, Srbija nije Belorusija. I onda bi za nas taj ekonomski pritisak bio katastrofalan, o čemu može i profesor da govori. I zapravo na takav jedan način se u prvoj trećini 21. veka totalna šteta proizvodi po sva radna mesta, po strane direkte investicije i samim tim se smanjuje međunarodni kapacitet zemlje u pogledu izazova koje predstavljaju dakle, pregovori o normalizaciji odnosa sa Kosovom. Jasno je dakle, da politički odgovorni akteri koji osvoje 65 poslanika dakle, u Skupštini nemaju razloga da budu nezadovoljni. Imamo prvi put 215 poslanika koji se zalažu za Evropsku uniju i članstvo u Evropskoj uniji. I onda potpuno je nejasna ova cela matematika kako je nemoguće izdignuti se od situacije. Dakle, imamo trenutak kada se zahteva dakle, nacionalni odgovor, dakle, trenutak značajan koji može da opredeli poziciju Srbije u 21. veku, to je definitivno 2024. godina. I onda na sve to mi ulazimo na Božić, evo danas je Božić, srećan Božić svim građanima Srbije koji slave, i imamo situaciju da u minut do nove godine, umjesto da proslavimo trijumfe koje je država postigla, mi dakle, sada moramo da se bavimo strateškim komunikacijama. Hiljadu objašnjenja će naša država morati da daje tokom današnjeg dana sutradan. I što je najgore od svega, imamo dodatnu radikalizaciju gdje ljudi koji nisu iz Beograda, pošto je očigledno sporno ko je iz Beograda, ko nije, sada će doći u Beograd, zablokirat će ga, mnogi roditelji neće moći po decu da stignu, mnogi neće moći na posao, mnogi ljudi koji rade čiji je posao leteći, takozvani, neće moći da vrše svoj posao danas. I što je najgore od svega, nastoje da isprovociraju i građane, možda da dođe do sukoba, jer pazite, danas ko krene nekim svojim važnim poslom, ovo je poslednja nedelja ove godine. Inače praznične euforije, odnosno predpraznične euforije je, i gužve su povećane, pobesteti. Što znači da bi moglo da izazove reakciju građana, jel bi to moglo da preti da preraste u neki građanski sukob? Pa ne očekujem građanski sukob iz razloga što postoji za sada vrlo jasna svest između onih poruka koje šalje država, onih očekivanja koje ima većinska Srbija, jer da se razumemo i ljudi koji su... To smo i vidjeli sinoć. Ljudi koji su i glasali za druge liste, koji nisu glasali dakle za vladajuću partiju, većina tih ljudi nisu ljudi koji žele da se upuste u nekakve avanture koje nemaju nikakvu političku krajnju, dakle, tačku gdje se kaže, e, ovo je rezultat koji želi da se postigne. I to je suština, jer
mi koji smo, dakle, prva evropski orijentizam, koji želimo Srbiju u Evropskoj uniji i u NATO, većina tih ljudi ne želi, dakle, na ulici da se sprovodi nasilje, već želi, dakle, da ohrabri svoju zemlju, da donese hrabre i važne odluke tokom sledeće godine. Ne, da. Profesore, hajte, evo, malo čas je i gospodin Obradović dao taj šlagvort da se ostvario cilj i da su uspeli u svojoj nameri sinoć do kraja, da je, ne daj Bože, bilo žrtava sinoćnjeg incidenta, koja bi to vrsta ili koji vid ekonomskog pritiska pretio Srbiji? Pa Srbija je neprestano pod pritiskom zbog različitih razloga sa različitih adresa u inostranstvu. Tako je, pre svega političkog, ali političkog kada govorimo pritiska, o ekonomiji. Međutim, kad govorimo o ekonomiji, svakako, dakle, da oni koji žele da ostvare svoje političke ciljeve na ovim adresama, oni svakako nalaze uporišta u određenim društvenim grupama za pritisak da bi ostvarili te ciljeve. Svakako da bilo koji vid nestabilnosti bi ovde umanjio ili bi došlo do sprečavanja investicija, što bi smanjilo društveni proizvod i što bi narušilo, rekao bih, standard građana i perspektive Srbije koja je sada na dobrom putu. Ako mi dozvolite, ja bih samo u dve rečenice da se nadovažim uvaženog sagovornika. Pravno gledano, Ustav predviđa da je nedopušteno delovanje političkih stranaka koje je usmereno na nasilno rušenje ustavnog poretka, a ovi koji ne žele Srbiji dobro ni u ekonomskom ni u političkom smislu, rekao bih da su učinili čitav niz krivičnih dela koja su regulisana krivičnim zakonom u grupi krivična dela protiv državnih organa i protiv javnog reda i mira. I tako, gledajući šta je radio gospodin Srđan Milivojević, kako podstrekava tamo da se probijaju vrata, a u tom incidentu, nažalost, smo već imali, kako je predsjednik Vučić rekao, dva teško povređena policajca. Naravno, tužilaštvo i policija će i sud učiniti svoje, ali evo, svaki građanin može da pročita, ako je krivično delo izvršeno od grupe, učinilac se može kazniti zatvorom od 2 do 8 godina. Kolovođa grupe koji izvrši ovo delo, kaznit će se zatvorom od 3 do 12 godina, a ako je izvršenjem ovog dela došlo do nerada u kome je nekom licu naneta teška telesna povreda ili oštećena imovina veće vrednosti, a znamo da je Skupština grada Beograda pod posebnom zaštitom države zbog svoje kulturno-umetičke vrednosti, učinilac se može kazniti zatvorom od 3 do 12 godina. Tako da te društvene grupe... To zakon kaže, zato smo postavili pitanje koliko se očekuje brzo procesuiranje sada nakon svih ovih nasilnih pokušaja upada. Ja se nadam da će država ovde nastaviti da radi svoj posao, da obezbedi mir i stabilnost. Rekao bih da su to očajnički potezi određenih grupica koji su neostvareni. Ja bih voleo da znam šta je to radio do sada neki Ćuta ili neki tamo Lazović, koje su to njihove biografije koji kandiduju za ovo. Međutim, oni su očigledno jako nervozni, ne mogu da opravdaju te donacije koje su dobili od svojih mentora iz nekakvih tamo segmenata inostranstva, uhvatila ih je ta nervoza, ne žele da prihvate činjenicu da vlast može samo da se menja na izborima i očigledno je da je ovo dosta dugo pripremano da bi se nasiljem preokrenula izborna volja građana, da se dočepaju resursa i verovatno imaju nekakve i političke zahteve od svojih mentora iz inostranstva. Ali videli smo recimo da jedna francuska država imala je tamo čitav niz problema sa demonstrantima. Oni su odlučno, mirno i sa primenom koliko god se to manje može, da kažemo, u tim okolnostima invazivnih metoda preduzimali sve da zaštite taj ustavni poredak i izbornu volju. Svaka ozbiljna država čuva taj javni red i mir i zaista videli smo da tu dolazi nekakvi posmatrači iz Austrije, ljudi koji su učestvovali tamo u prekrajanju volje ko je predsednik u Austriji, dakle u krađi izbora, oni sada ovde hoće da dele lekcije nama. Tako da, mislim da velika većina građana, kako je gospodin Obradović i pomenuo, mislim da vrlo zrelo i odgovorno razmišljaju, ne žele da njihova deca idu na demonstracije na kojima će kamenicama i kaldrmom da im se razbija glava, niti da im se uništi ta njihova perspektiva. A ovde kada slušam na nekim opozicijnim televizijama da kaže pritvoren je student, pa nije on pritvoren zato što je čitao knjigu na ulici. Ja vrlo dobro kao profesor znam šta su studenti. On je dakle u svoje slobodnosti
slobodno vreme dozvolio da bude deo nekakve organizovane grupe koja dakle, koristi nasilje za neke ciljeve. Da. Gospodin Obradoviću, da li je ovo evidentan pokušaj Majdana, kako je to sinoć okarakterisala i sama premijerka Ana Brnabić? I šta to uopšte znači, da pojasnimo gledaocima, se podsjetimo u stvari? A vidite, faktički nisam ja sagovornik za Majdan iz razloga što mislim da naša država ove izgrede na ulici ne treba da povezuje sa Majdanom iz Ukrajine, pošto je Majdan nešto što je najpozitivnije što je bilo u Evropi u 21. veku i mislim da to može biti kontraproduktivno sada kada se dakle lomi stvar za međunarodnu podršku. Da, jer to su nekoliko puta pominjali i Ana Brnabić, Branimir Nestorović. Znam, ali i još ne znamo dakle od svih mogućih izgreda i nereda samo odjednom nam se pojavljuje ta reč Majdana i odgovorno ću reći. U Evropi Majdan ne razumeju ljudi šta je Majdan u lošem kontekstu. Dakle, niti je Srbija u stanju pre Majdana, niti je Srbija u stanju tokom Majdana. Dakle, Srbija je na evropskom putu, srpska vlast nije uskratila evropsku perspektivu srpskim građanima, a Majdan je zapravo odgovor na izdaju evropskih integracija Ukrajine i vezivanje ukrajinske sudbine za Rusiju. Mi nismo uopšte u toj situaciji kao država, niti mi napuštamo evropski put, pa su građani besni, a verujte da bi mnogo veći problem bio od ovih izbora da Srbija napusti evropski put. Tako da ja mislim da nije dobro za strateške komunikacije moje mišljenje, jer je šta razlikuje silu od nasilja? Legitimitet. Kada francuska policija dakle, suzbije žute prsuke, kada holandska policija suzbije paore, kada londonska policija suzbije nerede, dakle, koji su i brutalni u toj reakciji policije, ono što daje odobrenje za takvu jednu akciju je isključivo legitimitet koji dolazi dakle, kao plod prenosa poverenja sa građanina na državu. I zato takve akcije i u Francuskoj i dalje ne rezultuju drugim društvenim sukobima. Ista stvar je ovdje u Srbiji, zato je ne i pričao Majdanu. Dakle, sinoćna akcija imala uporište u legitimitetu, broj ljudi koji se okupio na tom skupu je direktno proporcionalan broju glasača za tu listu, dakle, na više nivoa imamo legitimitet. I ovo sada što gledamo, to je čist zanatski posao za policiju sa jedne strane, dakle da primeni svo raspoloživo znanje, umeće koje imaju i veštine da obezbede javni red i mir. Posao je za nadležne službe bezbednosti i posao je za političke donosioce odluka da omoguće tim ljudima da rade. Sve ostalo što se mene tiče je apsolutno suvišno, jer nama sada treba sasvim drugačija poruka iz ove zemlje da ide. Ovo sada, gdje je razlika između sile i nasilja? Pa dakle, u zakonu i legitimitetu i to je pokazano na izborima. Da li vi možete da se ljutite na narod, na druge, zato što ste nezadovoljni rezultatima izbora? Sve to u redu. Ali onog trenutka kada dođe do nasilnih akcija, tada prestaje politička borba, dakle, i tada se kreće u jednu avanturu gdje morate da preuzmete odgovornost za i spokojstvo i bezbednost onih koje ste pozvali na demonstracije. Dakle, onaj ko organizuje demonstracije, on mora da bude odgovoran za svakog pojedinca koji je došao na te demonstracije i tako dalje. SNS, kad je pravio demonstracije, kad je Tomislav Nikolić štrajkovao na stiroporu, glađu, kad je bila veoma jaka tenzija u društvu, ne zaboravite, te demonstracije su se odvijale u jednom sumornom ciklusu kada je posmrtno zvono sviralo za Srbiju i srpsku ekonomiju, pa nije došlo dakle do nereda, nije došlo do kamenovanja, a tada je dakle podrška opozicionom SNS-u bila daleko, daleko veća nego što je današnja podrška SPN-u. Pa je onda Aleksandar Vučić sa tribine pozvao ljude da sednu na pod i tako dalje, dakle da bi obezbedio mir i sprečio provokacije.
Dakle, ako mislite da postoje provokatori unutar vaših redova, postoje dakle taktike i metode koje se primenjuju da to sprečite, tako što ćete svojim pristalicama naložiti da senu na zemlju, tako što ćete izdvojiti dakle izgrednike. Na primjer, dobru takvu taktiku je primenila Srpska lista, dakle prilikom ranjavanja pripadnika KVOR-a, gde ste mogli da vidite Rakića i ostale ljude i sve one ljude dobre volje koji su tu bili, kako su seli na pod i ostavili izgrednike da stoji i nije bilo uopšte zabune ko je izgrednik, ko je provokator, ko je došao pravi nered od ostalih ljudi koji su protestovali. Dakle, nije tačno da vi ne možete kao organizator obuzdati dakle, skup, pogotovo onda kada postoji opasnost od nasilja. S druge strane, koordinacija sa policijom je obaveza za organizatora skupa. Redarska služba je obaveza za organizatora skupa. Dakle, ako postoji mogućnost da će doći do sudara dve mase ili postoji opasnost da masa ugrozi neki objekat, redarska služba je upravo ta koja se postavlja između svojih tih protestanata i određenih objekata. Često, dakle, evropska praksa kaže da redarska služba stoji između policije i demonstranata, upravo da bi se obezbedila ta transparentnost prilikom postupanja i da bi skup bio jasno i nedvosmisleno pod kontrolom uz izolaciju onih, dakle, elemenata za koje smatrate da čine neko nezakonito delo. Dakle, mi juče, evo, izvinjavam se ako sam pogrešio, ja nisam video nikakve redarske službe u jasno naznačenim prslucima, fluorescentnim, dakle, da rukovode tim skupom. Dakle, odgovornost prilikom skupova, a pritom ovo ne smatram masovnim skupom, s obzirom na procenat glasova koje je dobio SPN, ali u svakom slučaju redarske službe važa. I ono što je najvažnije, šta znači to u sumrak reći, idemo da opkolimo, mislim da je Miroslav Aleksić to rekao, kaže, opkolit ćemo i onda ćemo ući i obratit ćemo se sa balkona. Prvo, niti je konstituisana odbornička ta skupština grada Beograda. Dakle, jedan totalni vakum, nedelja, apsolutno postaje nejasno. Šta bi bilo sa imovinom, ostalom imovinom, da je došlo do proboja toga, da su ostali samo oni nesretnici komunalci na tim vratima koji obično tamo su zaduženi za kontrolu pristupa tom objektu. Upravo sam to i htjela da pitam i profesora Rabrenovića. Ne samo šta bi bilo sa imovinom, jer sinoć se oglasio i predsjednik privremenog organa grada Beograda, Aleksandar Šapić, koji je izjavio da je šteta nemerljiva. Dakle, osim povređenih policajaca, naravno, šteta je nemerljiva. Vi ste malo čas spomenuli od kakvog istorijskog značaja samo to zdanje u kome se nalazi Skupština grada. Ali da su upali i da je ta celokupna ili veći deo imovine, kako god, uništena, a uništeno i prilično sa spolješnjeg dela zgrade i fasade, šta bi to značilo? Pa tu novac za sanaciju opet ide iz naših džepova. Njih to uopšte ne interesuje. Dakle, ali to tako? Dakle, ta novac za sanaciju bi išao iz džepova građana grada Beograda? Iz budžeta grada Beograda, a ako grad Beograd nema sredstava, onda bi pomogla i Republika Srbija da se nadoknadi šteta, jer teško je tu utvrditi ko je učinio tu štetu, ali će postupci biti vođeni. Dakle, za prvi korak bi država pomogla. Onda u drugom koraku, hajde da kažemo, ta lista lažnog imena Srbija protiv nasilja, sad smo videli da je to zapravo grupa za nasilje, da su to nasilnici, divljaci, međutim, pitanje je i da se sprovedu ti postupci protiv tih, da kažemo, njihovih nalogodavaca, izvršilaca, pitanje je kako naplatiti to sve od njih. Tako da, mislim da su oni preuranili svakako sa svojim demonstracijama zato što su tražili da se obave određeni žalbeni postupci, da se ponove izbori na nekim lokacijama. Oni nisu hteli mirno da sačekaju da se dođe do konačnih ishoda, već su eto putem nasilja želeli da uđu, da nanose štetu i naravno to sve ide po pravilu, do sada je bar tako bilo, po džepu građana. Tako da, jednostavno, njih ne interesuje ni Srbija, ni prosperitet, njih interesuje samo da se dočepaju gole vlasti. Videli smo, na primjer, i jedan poznati reditelj koji je poreklom iz Surduka, to je tamo negde kod Slankamena, on kritikuje Kotež, a Kotež je Hollywood za Surduk.
Znamo da je reč o Draganu Bjelogrliću i on sada hoće da deli narod na one koji imaju veće pravo glasa ili manje pravo glasa. To je najstrašnije. Upravo to, unose podele, unose razdor. Dakle, mi znamo vrlo dobro kakve su apanaže za snimanje tih filmova i da u pozadini toga opet stoji jedna pohlepa, jedna želja da se dođe do velikih suma novca kojima se često raspolažu na netransparentan način. Tako da koteže Hollywood za opovo i jednostavno bilo koja podela društva, da neki građanin, da li je iz Koteža ili je sa Vračara, ima veće ili manje pravo glasa, mislim da je politički vrlo nekorektna, bahata i neodmerena. Njemu to nije prvi put, znamo kako je on delovao protiv svojih kolega kad mu se nešto nije dopalo putem naselja. Nažalost, te postupci još uvijek nisu dobili svoj epilog. Dvojke čuli smo mnogo puta do sada, tako da i te podele. Gospodine Obradoviću, Đilasov kandidat za gradonačelnika Vladimir Obradović, koji je takođe bio među onima koji su razbijali staklo na zgrade Skupštine grada, a pritom je rekao kako je slomio državnu imovinu, da će oni tako slomiti i državu Srbiju. Da li to u stvari jasno pokazuje cilj ovog dela opozicije? Dakle, preko preuzimanja institucija slomi i destabilizacija Srbije? Pa cilj je zapravo da radikalizacijom ostvare destabilizaciju zemlje, nadajući se dakle da će ovakvi postupci koje smo videli dakle na tim vratima zapravo pokrenuti kritičnu masu koja bi poželela da im se pridruži. Mislim da je to jako neodgovorno jer on je predstavljen kao kandidat koji je protiv nasilja, kandidat koji je parlamentaran, maniri, dijalog i tako dalje. I onda vidite kako to vremenom sve nestane, kako očas posla se zameni retorika, kako se napuštaju demokratski principi. Dakle, demokratija je najbolje što imamo, nije idealno, ali ona kaže da, dakle, ako postoji većina, pa makar ta većina bila 50+1, ona manjina koja je na granici te većine je obavezna da to, dakle, prihvati. I to nas čini, dakle, slobodnim ljudima. To nas čini, dakle, civilizovanim društvom. Jer šta bi značilo sada, postoje društva sa mnogo izraženijom polarizacijom. Pa ne dolazi do kraha, ne dolazi do svega. Sukoba. Ide se dalje, utakmica traje. Dakle, politika jeste način, trebala bi u stvari da bude najviši nivo društvene odgovornosti, da kada se stavite na čelo nekih političkih ideja, stranaka, pa čak i tako za kandidate za grad Beograd, to znači da ste vi prevazišli sve one dečije bolesti, dakle sujetu, ego, da ste svesni da pretrpite poraze, da razumete tokove u društvu, da učite, da se menjate, da nudite rešenja. I onda sve to, dakle, u jednom danu se zaista sruši i onda se kaže sledeće. Tužan je dan za taj politički spektar u Srbiji. Trebalo bi, dakle, postoji takav jedan politički spektar, ali spektar koji je, dakle, spreman da učestvuje zaista u političkoj utakmici, a ne da izaziva državu na način nadajući se, dakle, opet samo nema, dakle, nikakvog plana, nego opet uzdamo se da će se postradati, da će to dovesti do revolta građana, ali mi smo videli da su se oni uzdali, dakle, i u majski pokolj, tamo gde su se građani na ulici okupili da, dakle, izraze svoju bol, ljutju, šta god, povodom, dakle, masakra u Ribnikaru. Vi vidite da je na tome počela izgradnja nekakve političke priče i onog trenutka kad je postalo svima jasno, dakle, da je to čista politička infiltracija, tog sekunda su se ti skupovi, dakle, osuli. I to nam samo pokazuje da pre ili kasnije dobar deo ljudi koji deli političke stavove sa njima ne deli učešće, dakle, u njihovim akcijama. I mislim da će ovo rasterati birače i rasterat će ljude koji su
želeli da dođu na protest, jednostavno ti ljudi ne žele da dođu na protest koji nema izvesnost, početak i kraj, ne zna se šta je cilj. Nikog od tih lidera nije bilo tamo da stanu u prve redove. Kad su bile demonstracije u Srbiji, Aleksandar Vučić je stao u prve redove i štitio svoje pristalice. To je deo političke odgovornosti. I jednostavno mislim da je loša poruka za taj deo političkog spektra. Jasno. E sad, profesore, da li je mogao možda biti okidač za ovakve incidente i prethodno obraćanje predsjednika Vučića sa jasnim pokazateljima o ekonomskom rastu Srbije, gde između ostalog najavljuje povećanje plata za 10% od 1. januara, zatim minimalac od 47.000. Od 1. januara ćemo imati i stabilnije javne financije, ali i povećanje penzija. Dakle, da li je to u neku ruku moglo? Jer kad god se govori o iole ekonomskom napretku ove zemlje, mi čujemo drugačije reakcije, vrlo oštre od strane dela opozicije. Nažalost, kad god je Srbija išla dobrim putem, putem razvoja, putem jačanja svojih kontakata u svetu, putem ekonomskog razvoja, određene društvene grupe su ovde uvek htele da izazovu jednu vrstu nestabilnosti i razdora, podela u društvu. Tako da i ovim teškim vremenima, uprkos velikim problemima koje ima naš najveći trgovinski partner, Evropska unija, gde imaju recesiju, gde imaju inflaciju i tako dalje, mi smo očuvali i društveni proizvod, imamo blag rast, imamo zaposlenost koja je na istorijskom maksimumu, dakle, obuzdavamo inflaciju. Iduća godina je godina stabilizacije tih prilika gde bi ka ciljanoj inflaciji procentu trebalo da se ide. Dakle, to znači nova radna mesta. Mi smo 3-4% kako je to rekao pre neki dan ministar Mali. Dakle, iduća godina je godina kad treba da imamo nova radna mesta, rast plata, penzija i uopšte perspektiva da Srbija bude još bolje mesto za život. A onda ovakve poruke, ovakve društvene grupe koje žele da se dočepaju vlasti bez izbora, da bi zadovoljavali svoje lične interese, interese svojih mentora, žele ovde da naruše ukupnu, a posebno ekonomsku perspektivu naših građana. Međutim, velika većina građana to prepoznaje i naravno mislim da će naši nadležni organi preduzeti ono sve što je potrebno, dakle da se izgrednici u brzim postupcima kazne i da jednostavno se nastavi taj izborni proces na jedan miran, demokratski način, da se dovrši postupak započetih izbora. Mislim da će danas da se oglasi i ovo udruženje građana, politički pokret Mi glas iz naroda. Oni su rekli da ukoliko se bude htelo da se vlast menja na ovako jedan nasilan način, dakle, sada su oni na testu. Dakle, bila je jedna varijanta tokom vikenda da se ide na izbore, ali bit će zanimljivo. Dakle, ukoliko je ovako jedna teška situacija, sve podele... Oni su rekli znači danas doneti odluku. Da ne žele da se ponovi 5. oktobar. Pa jeste, taj 5. oktobar ili Majdan, tu su različite interpretacije, ja bih samo nadovezao kratko, u našem narodu su različite interpretacije šta Majdan znači. Ja nisam stručnjak za Majdan, ali jedan deo građana smatra da je tamo bila neka vrsta nasilne revolucije postaknute iz inostranstva. Slažem se da treba pažljivo koristiti te termine i malo je vremena da se bavimo time, ali očigledno je da na različitim adresama ima... Da, na različitim adresama ima puno mešanja iz inostranstva i to je ono o čemu je predsjednik govorio, da je ovo jako mnogo pripremano, da deo stranih obaveštajnih službi ovde želi da, da kažemo, podstakne retrogradne negativne procese, da unese nestabilnost i jednostavno da unese nemire, da uruši ekonomske perspektive građanima, ali ja verujem da ova grupa građana ne predstavlja Beograd. Tih nekoliko hiljada ljudi, da li ih je 1000, 2000 ili 3000, to nije važno. Da li mi građani koji sedimo kod kuće i zabrinuto posmatramo šta se dešava i dajemo punu podršku našim državnim organima, posebno policiji, da li mi imamo neka prava, nas 2,5 miliona, kakva su naša prava i šta bi bilo kad bismo mi tamo otišli da branimo izbornu volju građana i kako se osjećaju majke i porodice onih policajaca koji su tamo teško povređeni. Tako da mislim da bi trebalo i ovi čelnici opozicije
opozicije koji su organizovali te proteste, koji nose krivičnu, materijalnu, etičku odgovornost, da se odrede prema tome. I mislim da pojedini lideri određenih stranaka su podneli ostavke nezadovoljni izborima. Zašto oni ne podnesu ostavke umjesto da ruše ustavni poredak i da putem nasilja ulaze u institucije? Jasno. E sada, to kada ste rekli kakva su naše prava građana koje moramo da radimo svaki dan, odlazimo na posao, kako ste rekli, gospodine Obradoviće, decu u vrtić, škole, imamo svoje svakodnevne obaveze. E, a šta će to značiti od danas, obzirom na to da su oni najavili od 12 sati proteste i blokadu praktično grada od koje neće odustati? Pa mislim sada da je to svojevrstan teror, dakle, to je maltretiranje građana. I to je uvedeno u praksu kada se pokušalo zaustaviti rudnik litijuma kao novi izvor rasta ove zemlje. Dakle, dok je ceo svet se grabio za litijum, u celoj Evropi se kopalo, nama su uzeli pa blokirali Gazelu. I uopšte ih nije zanimalo šta misle svi ostali ljudi da li Srbiji treba novi izvor rasta. Oni su rekli, mi smo ta Srbija koliko nas je već na Gazeli, pa posle smo videli da je nekolicina isto blokirala tu Gazelu. I što se mene iskreno tiče, ja mislim da država treba na način koji je, dakle, transparentan, koji je primeren da, dakle, spreči takve jedne postupke, jer zaista neko će stradati, dakle... A kako mogu da spreči? Izvinjam se, na koji način? Jer čuli smo iz tog dela opozicije juče poruke da bez obzira na cenu neće odustati od borbe za poništavanje izbora. Što se tiče njihove borbe za poništavanje izbora, oni to mogu da rade do sudnjega dana, do mile volje, njihova je, dakle, odluka. Političke borbe, ali borbe na ulicama. Ali što se tiče, dakle, uticaja na spokojstvo svih drugih, ta borba ne može da ugrožava, dakle, druge ljude. Ne možete vi zbog vaših izbora da zablokirate ceo Beograd, da pravite štetu od to, sa time, zato što vi, dakle, vi imate ideju da izbori nisu kako valja. Dakle, politička borba je upravo zato uređena načini pasivnog nezadovoljstva su također, dakle, odavno je to pisano, dakle, u evropskoj teoriji, dakle, nenasilnih metoda borbe i to su upravo opet tolerantni načini gdje se pravi kompromis između ovih koji smatraju da treba da se bune i onih koji smatraju da ne treba da se bune. To što se neko buni zbog tih izbora ne znači da treba svom komšiji da upropašćava, dakle, vreme, posao, dane, obaveze i tako dalje. Dakle, tu je, dakle, razlika. Da li vi imate toleranciju? Ljudi, pa nismo mi neprijatelji u ovoj zemlji, koje za koga glaso manje je važno. Ali ne znači da treba biti autodestruktivan i proizvoditi štetu svom sugrađaninu, komšiji, prijatelju ili kome god. Zbog toga ja mislim da država ima metod da to spreči. Dakle, i druge zemlje, pogotovo bitno je držati se, dakle, evropske prakse, a ne Putinove. Dakle, to je jako bitno u ovom trenutku. I mislim da postoje metodi za to, dakle, gdje vi nećete jednostavno dozvoliti koncentraciju mase, ali primjenom taktike koja neće izazvati velike izgrede. Dakle, zna se kako se to radi, kako se onemogućavaju pojedinci da ostvare takve svoje namere, jer je ovdje u pitanju javni interes. Dakle, ovdje nije u pitanju više ljudsko pravo na protest i blokadu. Protesti mogu da se zakazuju od do u tom vremenskom periodu sa tom maršrutom kretanja, nadležni organi odobre. Dakle, to je jedan par rukavica. Ali zakazivati proteste na nekom internetu, pa šteta radi štete, to se već zove anarhija. I mislim da to nije u redu. Ali ako nastave tako, oteraće ljude, dakle, od svoje podrške, jer verujte, u ovoj zemlji politika je postala najmanje bitna stvar. Dakle, čitava jedna nova klasa, srednja klasa ljudi je izdikla i će biti tekovina Aleksandra Vučića. Dakle, gomila ljudi koje politika uopšte ne zanima. Njih zanimaju njihovi lidovi, gajdovi, ono kako se već zovu rezultati na tim novim, dakle, poslovima o koje je ogrezo Novi Beograd. I te ljude zanima da odu u kući, da dođu na posao, da provedu lepo popodne. E, ta klasa ljudi koje politika
ništa ne zanima. Oni će ih samo aktivirati da se aktivnije uključe i da podrže ovu državnu politiku, dokle god ta državna politika generiše rast, nova radna mesta i ambijent u kome može da se živi i radi. Nadam se da će biti odgovorni jer prave štetu nekome koga poznaju, dakle, tim blokadama. Ne prave štetu oni Aleksandru Vučiću. On čovek je ceo dan aktivan, pa je aktivan. Ali ljudi koji su njihovi, dakle, sugrađani, oni će trpeti tu štetu i šta je, dakle, cilj od toga svega? Da. Sada, iako je predsednik Vučić bio decidan i negde eksplicitno rekao da do 2027. godine neće biti novih izbora, dok će se videti šta će biti sa Beogradom, pod pretpostavkom da je deo opozicije koji pripada prethodnom režimu dobio izbore i došao na vlast, šta bi to značilo za srpsku ekonomiju? Šta bi to značilo za obrazovanje, za zdravstvo, dakle, za naše budžete, za sve kad uzmemo moć? Da kažemo, bilo koja vrsta nasilnog preuzimanja vlasti u Beogradu bila bi, ja bih rekao, pogubna za srpsku ekonomiju, zato što bismo imali jedan vrlo nefunkcionalan sistem upravljanja sa ljudima koji su amateri, rekao bih, u vođenju državnih poslova ili su to predstavnici bivšeg režima koji su se već uspešno oprobali u aferaškim privatizacijama i u razbijanju srpske ekonomije. Jer mi sad nismo, izvinjavam se, čuli ni jedan konkretan ekonomski pravac, ni jednu platformu, ništa, osim napada i kritika postojeće ekonomije. Oni ništa ne znaju o menadžmentu državne uprave, oni nemaju nikakve reference u svojim biografijama da su uradili nešto za srpsku ekonomiju ili za srpsku državnu upravu. Dakle, njih interesuju samo da se dočepaju toga zbog ličnih interesa. Mi znamo da je u poslednjem periodu imamo izgradnju nikao nezabeleženu do sada u istoriji, dakle, možda jednim delom u vreme druga Tita, to je bilo pre 50 godina. Dakle, imali smo ogroman jaz u izgradnji puteva, železnica, bolnica, svega onoga, dakle, što nosi jaka Srbija. Tako da, nadam se da će građani to prepoznati i da do toga neće doći, zato što Srbija ne bi trebala da stane. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Na današnjem gostovanju i